The suspicious mind. Imagine all the people. Tonovi čine melodiju, a reči stihove. Zajedno, oni su poruka, smisao, rock'n'roll. Transparent dovoljno veliki da na njega još stotine generacija ispišu ono što imaju da kažu svetu, o svetu i zbog sveta. Mislim, da kažem da je muzika, da je muzika mnogo veći roditelj od roditelja samih. Dete roditelju kaže ponešto, ali toj muzici kao on kaže sve. I ne pevamo o tome kako je sve sran, kako on nikada neće biti bolje, nego pevamo baš o tome kako da naučiš da uživaš u tom sranu. Što... Ja sam se isto rodio u tom nekom periodu kada je sve bilo sranje i svima je bilo sranje, ali nekako ljudi su bili malo više zajedno. Rock and roll, to je plemenit odnos prema društvu, prema ljudima. Dakle, rock and roll je ideologija koja ljude okreće ljudima. U rock'n'rollu također mora da postoji i uglavnom postoji neka vrsta angažovanja. Da li je to socijalno-društvena, da li je pretarana angažovanost na emotivnom planu ili čak i politička. Da li je zemlja Srbija i dalje plodno tle za pesme koje mogu da je promene? I ima li onih koji će ih odsvirati? Suzio se taj rock'n'roll, znači po izboru svojih tema, jer se ništa čoveku ne dešava, znači jednolični i monotoni dani, život koji tako ide, a niko ne zna gde će da stigne ili već kako to, ali opet ima tu neku svoju draž. Nađi neko! Ranije, kad sam bio mlađi, možda bilo, ne znam, ne sjećam se, ali sad vidim da je među mladim ljudima popularno kad band priča o tome kako je, ne znam, teško i kako su, ne znam, teško je odavde i nema se para za ovo, ali onda ćemo ono. Realno ti imaš ovde svaki razlog da se buniš, ako nemaš ovde, onda stvarno ne znam gde imaš. Ti gde god zagrebeš je crno, tako da, ono, o čemu god da zapevaš, totalno pobunio si se, znaš. Po meni, pesma treba bude, brati, vesela. E sad, želim je da zvučim kao ljaksi ili narodnjaci, pa vesela, kao ne. Znači, ne taj fazon, ali brati, ono, daj bre, udri na zezanje. Jer ti, brati, ako slušaš dnevnik, i sad slušaš Vučića je rekao ove batice je rekao ovo, one je rekao, ono je rekao, na svakom kanalu vesti ono, evo pustiš radio od ovaj kuka još o tome. Pa šta sad, aj se roknu. Znači daj mi bar muziku kao filter izlazi svega toga. Obojen humorom ili ne, rock'n'roll jeste bio filter, ali i bukvar iz kojeg su učili oni koji svoje tek počinju da uzvikuju Sabine. Mladenović Milan, Zoran Kostić, Nele Karalić i Branimir Štulić. Meni su stvarno ti ljudi naučili ozbiljnim stvarima. Meni niko nije umeo to da kaže i ja sam bio
fasciniran kao dete, kao neko ko se stvarno lomio, koji je bio u nekom prelaznom periodu kad postaje već ozbiljan u tome što radi. Meni je to strašno pomoglo i onda sama ta snaga njihovih reči mi je toliko fascinantna da ja, kako se zove, želim da ja u momentu poželim da ostavim takav trag da nekome pomognem na taj način. Prvo moraš da sviraš tu muziku za sebe, pa onda posle za druge. I to je jako lepo kada imaš tu tranziciju, kada prestaneš da sviraš samo za sebe, kada izađeš iz garaže, studija, gde god, od kuće, i kada kreneš da sviraš to za druge i kada ti ljudi prepoznaju ono što ti hoćeš da kažeš. Sad ima puno bendova. Znači, ali opet pitanje koliko će tih bendova da ostane, koliko ima stvarno dobrih, znači, koliko stvarno ima dobrih bendova. Evo, našao sam ključić, ko zna, možda to ključ od neke zamke. Ovdje znam ključ, ja poznajem tu bravu. Svi mladi bendovi znaju koja je to zamka. Ključaće i stavit ću ti svašta u bavu. Odabrali su posao koji ne dopušta snove o profitu. A ipak uporno guraju novac u šuplje džepove. To je cena ljubavi. Da li veruješ meni? Da li veruješ meni? Rock'n'roll je voz na koji se kačiš jednom i ako se dobro ukačiš, mislim da više nikad nećeš izaći iz tog voza. Ponedeljka do petka radiš 8 sati, onda posle toga ideš i praviš muziku. I živiš za muziku i nemaš vremena ni za što drugo, sem za muziku i taj posao. Život je lep, kad sunce sija na vas. Ja imam drugi hobi, radim u štampariji, znaš, meni je glavni posao rock'n'roll. Ja to shvatam kao nešto bez čega ne mogu, znaš, jednostavno. Kad ništa ne bi u životu radio, to bi definitivno nek radio. Ja to zovem ono ceđenje suve drenovine. Znači, ljudi koji dolaze u studio komercijalnog tipa kao što je ovaj, to plaćaju isključivo iz svog džepa. Pojavljivali su se dobronamerni ljudi koji žele da spoje umetnost u jedno. Odnosno, pojavili su se ljudi koji su mi radili spotove apsolutno za džabe. Tako da mislim da ako imaš kvalitet i želju, da ti ne treba mnogo novca za početak. Kad smo mi bili klinci, bilo je stvarno teško izaći, prikazati se široj javnosti, ali kad malo bolje razmislim, bilo je najmanje 10 puta lakše nego sad. Kao mladim ljudima, kao njima je sad lakše dostupno, ima puno više prodavnica instrumenata i ne znam, ima puno prostorija za vežbanje. Da, ali oni u cijeloj toj džungli oni ne mogu da se probiju, znaš, ima toliko mrava da jednostavno ne možeš da ni da uvatiš pravog, ni da zgaziš pravog. Niko ne vidi interes u tome, nemaš dobre menadžere, znaš, jer niko na tebi ne može sad kao nešto ni da zaradi, menadžer hoće da zaradi pre svega, jel? On neće sad da te otkrije kao nekog talenta pa te podržava da ulaže u tebe, toga nema u Srbiji. To kod nas ne postoji, da postoji neka ozbiljna producentska kuća ili izdavačka kuća koja se zapravo bavi nekim bendom, koja se bavi drugim pitanjima koje nisu samo muzika. Bendovi ovde to sve sami rade i to naravno ne može da donese vrhunske rezultate zato što ljudi koji se bave muzikom bi trebalo da se bave samo muzikom, a ne promocijom, marketingom i tako dalje.
almost as close. Pošto smo sami izdali svoj CD kao sam izdat, ovaj, i onda se to svodi na neku kućnu manufakturu, odnosno otac, majka i sestra. Sestra je izdizajnirala sve, nas troje smo seli i lepili, ručno lepili sve te CD-ove. Možeš da prodaš disk jako teško, znači mi svi sad daju on koji ili pametan daje album ili pesmu na free download, jel? A objaviš i neki disk čisto ono da, znači, deliš na te radiostanice, da deliš ljudima kao male poklončiće, kao neku svoju visit kartu, ako vas nešto zanima, ovde su breakersi da vas obraduju. Danas je čitave albume moguće snimiti u kućnim uslovima. Ipak, rock'n'roll je sinonim za dobar zvuk, a on nastaje u studiju. Prosečna pesma sa sve full tom nekom produkcijom i miksom i gotovim proizvodom košta od oko 200 evra, neki desetina evra više, neka manja, 250, 150, zavisi. I to se prilično verno preslikava i na cijene albuma. Znači, ploče u celini od 10 pesama pa nadalje, 1500, 2000, do 3000, zavisi. Život je... Kada su pesme snimljene, a diskovi odštampani ili postavljeni na internet, treba neko i da ih čuje. Jedini prostor za oglašavanje je scena. Šta mi radimo? Mi u suštini vodimo jednu rovovsku borbu za svakog fana. Mi odemo u Suboticu, sviramo za 20 ljudi. Odemo, ne znam, odemo u Knin, sviramo pred 100 ljudi, ali on kao uvek sviraš kao da je to puna hala ljudi. I onda u svakom mjestu gdje dođemo, znaš, posle vidiš onaj counter na Facebooku kako rastu fanovi i kako prate tvoj rad. Pa mi smo prošle godine imali oko 70 svirki. Neke su bile sa minusom, neke su bile sa plusom, na kraju ti to sve izađe, ono, i ono što čak zaradiš kao ta pozitivna nula, mislim, mi smo imali kompletan bubanj za početak. Onda znaš kao dokupi opremu, dokupi ode, trenutno smo na pozitivnoj nuli. Mesta na kojima sviraju, naravno ima više mesta nego pre, što je super, ali znači za jako male pare sviraju, a moraju da sviraju za pare. Ima i onih bendova koji su odabrali da zarađuju pevajući tuđe pesme, usput promovišući svoje. Naš najveći marketing je naša svirka. Mi na našim svirkama sviramo i naše pesme u udarnim terminima subotom, a radimo u stvari kao taj neki zabavni park. Dakle, mi smo isključivo deo zabave. Baza tih svirki je cover, dakle obrade. Potreban je znači da se pređe taj put kako bi ti od nekog cover benda došao do pozicije da budeš autorski bend koji svira isključivo svoje pesme. Na kraju, još jednom smo opipali puls rock'n'rollu, na mestu na kojem se najbolje vidi da se nešto ipak dešava. Kizo, brate, sad kad bi te pitali šta je ovaj Big Z, šta Big Z znači za rock'n'roll, šta bi ti rekao? Ja bih rekao ovako, Big Z je jedna od najvećih košnica rock'n'rolla u Beogradu trenutno. Slušaju narodnjake ovde. Ovi dolaze ponedeljkom zato što znaju da nema nikog u Big Z-u, pa manji je rizik. Big Z je fabrika rock'n'rolla, jebote, dobrodošli. Kad je već to tema emisije, stvarno je red da se dođe u ovu zgradu koja proizvodi rock'n'roll najkvalitetniji na Balkanu. Zivljam se državom u okruženju. 0-24 sata, konstantno se pravi rock'n'roll. Čak muzičari ovde koji zaglave, pa nemaju noćni prevoz, ostanu u svojim studijima, prespavaju i onda ujutru normalno naprave neku ljubavnu pesmu, jel te? Naravno. Uveče se slabo prave ljubavne. Dvadesetine muzičkih studija, ovde možete da sretnete od Sergeja Četkovića do Party Breakersa, nevjerojatno mesto. A možemo i da odemo da pogledamo. Ajde da vidite o čemu se radi.
tu su repetitori, tu je Studert Online. Dobro večer. Ćao. Pa evo ga, jedan band, Nežni Dalibor, imamo čast. Evo imamo priliku da sretnemo Nežne Dalibor. Gde svirate sledeći put? Split, vidio se. Užas u Split. Ko je ovdje? Ovdje su žene kese. Žene kese. Autopar. Da. Ko je svir tu? Kill Me Laser, dok se još radio. Jako dobar band, šteta što ne postoji. Znaš, imaju mnogo dobrih bendova koji više ne postoje. To je veliki gubitak za rock and roll. Gledaš gdje nema katanaca, tu mora da postoje neko. Evo, ima band. Ovdje probe ima, pre svega Štrebersi su tu. Ko je još proba? Problem njenje. Njenje. Njenje? Nije javno njenje. Daj se kreće u Pravolinski. I ovo je kraj tog hodnika na sedmu spratu. Tu imaju probe, Party Breakersi, Čistilište, jako dobar mladi band. Šta rade ove devojke? Jednostavno vole rock and roll, ovo i oni. Ugde bi ono što se dešava u Bigzu služilo na ponos jednom gradu. To jeste jedan alternativni kulturni centar. Branimir Džoni Štulić je u zemlju vetrenjača otišao kada je shvatio da protiv njih više ne može ili ne želi da se bori. Neki su tada izgubili nadu. Ipak, u decenijama koje su usledile, ponikli su novi Don Kihoti i još uvek niču. Željni borbe za ideale u koje veruju.